Izuzetnu solidarnost sa ljudima iz poplavljenih područja iskazali su meštani Brzeća koji su brzom akcijom prikupili veliku količinu hrane kao i sredstava za higijenu. O svemu nam govori Dragiša Dobrodolac. Noćas meštani Brzeća su nastupili, organizovali su se prema svojim mogućnostima i još dodatno su otkupili neke količine krompira i evo epilog svega toga je oko 10 tona krompira Brzećani su solidarnošću i iz otkupa za ugrožena područja poslali u Šabac, Obrenovac ili gde već je potrebno. Razgovaramo i sa predsjednikom privremenog saveta mesne zajednice Brzeće, Bobanom Dobrodolac. Evo, prikupljena je pomoć. Šta dalje? Šta dalje? Ako treba, svi smo tu da neku pomoć pomognemo još dalje. Ako dođu ljudi koji su raseljeni na lice mesta, ovdje ćemo pružiti hranu koja je u našoj mogućnosti i normalno smeštaj koji je tu sa toplom hranom, sa toplom vodom, hranom, grejanjem i sve ostalo šta bude trebalo ljudima. U ovoj vanrednoj situaciji najveću pomoć šalju meštani Brzeća ljudima iz ugroženih područja. A mi razgovaramo sa Veroljubom Kostićem koji će nam reći danas je prikupljeno 10 tona krompira, tu je i hrana. Kako ste se organizovali i recite nam šta se još šalje? Brzom akcijom to sinoć smo se organizovali, svi meštani ovde preko Crnog krsta i organizovali smo osim krompira, vode, i koje što imao brašna, šećera, zejtina i hotelijere su učestvali sa dušicima, peškirima, ćebadima i ko što imao. Konvoj pomoći kreće iz opštine Brus. O solidarnosti i humanosti Brusjana razgovaramo sa komandantom štaba za vanredne situacije Slobodanom Vidojevićem. Evo, mi smo mobilni 24 sata, noća smo se organizovali i prikupili najneophodniju pomoć za naše građane širom Srbije i evo sad je pakujemo i prosleđujemo. Pomoć se stoji u 12-13 tona krompira, dušecima, jastucima, ćebad, posteljine i sve što je ono neophodno i najpotrebnije sad u prvom mahu za smeštaj ljudi koji su raseljeni sa poplavljenih područja. Kada je reč o smeštaju, da li opština Brus ima smeštajnih kapaciteta i da li ste o tome već obavestili nadležne? Pa evo, mi smo noćas to učinili, ponudili smeštaj za minimum 1000 lica, to je onaj prvi, da kažem, talas koji za nepuna 2 sata može da bude organizovan, da budu ljudi smešteni, nahranjeni, odeveni i tako dalje, a sigurno imamo kapacitete još više i ako bi imalo potrebe, stavili smo i privatne smeštaje i apartmanski smeštaj u funkciju. Jedinstveni i solidarni su Brusjani, možemo reći? Jesu, ja ću svima ljudima dobre volje da se zahvalim na stvarno izuzetnom odzivu, da se zahvalim pojedinim mesnim zajednicama, ovom prilikom mesnoj zajednici Brzeće koja je pokazala stvarno izuzetnu solidarnost, mesna zajednica Kriva Reka, tu su u toku su i akcije po mesnoj zajednici Žunje, Ravni, Bogiše i Velika Grabovnica i da ne nabrajam, svi se javljaju, svi sa punim kombijima, kamionima, evo dovoze namirnice, dovoze garderobu, dovoze svu potrebnu pomoć koju možemo da prosledimo. Eto, kamion sa prikolicom kreće danas. Kuda? Kreće za Beograd u prihvatni centar Milšpeda, odatle će se distribuirati tamo gde je najneophodnije. Mi smo evo od jutros već prosledili neke količine 3000 i nešto litara vode Varvarinu za mesnu zajednicu Obreš, jer jako im je bila potrebna. Evo sada se puni voda, 50.000 litara u preduzeću Pompex. Prve količine ćemo proslediti Trsteniku jer imamo zahtev okružnog štaba. Najneophodnija je voda i radimo na tome i molimo građane ukoliko su mogućnosti da što više vode i sredstava za dezinfekciju i higijenu dostave. Crveni krst radi 24 sata, štab, opštinski štab 24 sata, svi smo, bilo kakva pomoć, veća količina robe, šaljemo vozila, preuzimamo. I još jednom hvala građanima opštine Brus na izuzetnoj saradnji i solidarnosti. Nedelja 9 sati ispred opštine Brus, kombi sa flaširanom vodom kreće da za Obrež da pomogne nastradalima od poplava. Voda koja ide, kao što ste rekli, ide u Obrež, vodu je donirao Dragan Todorović iz Lepenca u količini od 3200 litara pijaće vode. Iz razloga jer je poplavljen i tamo gdeo i trenutno su meštanima je potrebno najviše te pijaće vode. Vi ste juče bili u Obrežu, situacija je veoma teška, pričali ste nam za neku stvarno tužnu sliku.
Pa vidite, šteta što to nije zabeleženo, ali voda je stvarno uhvatila velikog maha. Ljudi su evakuisani iz svojih kuća. Dosta je materijalne štete, na sreću nije imalo ljudskih žrtava u tom delu. Eto, ide ta pomoć trenutno sa vodom. Za dalje će da vidimo šta bude prikupljeno tokom ovih dana. Tako da će da vidimo gde bude najviše, gde bude najpotrebnije, distribuirat ćemo na tim mestima. I ovim putem zajedno da apelujemo na svo građanstvo, na privatnike, na vlasnike firmi, da se jave Crvenom krstu, da se jave štabu za vanredne situacije prvo, a onda sve ostalo što imaju od robe, flaširanu vodu, konzervanu hranu i ono što treba. Pa da, Crveni krst je sada u toku ovih vanrednih situacija 24 časa otvoren, tako da građani mogu da dođu u bilo koje doba dana da doniraju ko šta koliko može. Za sada je najpotrebnija ta pijaća voda, hrana. Što se tiče hrane, to je uputno bi bilo da bude konzervirana hrana i hrana koja ima duži rok trajanja. Kućna hemija, od hemije dosta potrebno. I eto, garderobe, ćebadi. Apel za sve naše gledalce da dođu u Crveni krst i u štab opštinski i doniraju ono što mogu da pomognu nastradalima u poplavama.